Da li ti znaš zašto smo mi došli u galeriju? Kupiš poklon. Ja ću ti kupiti poklon. Dobro. Jeste to, ali ima jedna cakva. Ti? Ja ću ti dati moju karticu koju ima limit i ti ćeš kupiti sebi sve što želiš. Ali ti neću reći koji je limit. Daš mi svoju karticu? Da. Vuk mi je dao njegov telefon, to je sada moje vlasništvo, a... Ovo je sada tvoje vlasništvo. Moja kartica. Ode ti pare sve s kartice. Kako će Vuk znati da li je prešao limit i kako ću ja znati da li je Vuk prešao limit ili ne? To mi nisi rekla. Davat ćeš mi račune, pratit ćemo i tako, ali imam i aplikaciju na telefonu, moju bankovnu, tako da ću znati dok li je stigao i to ću samo uvek pratiti. Samo ti pitano sad, da li ti na svojoj kartici imaš tačno nikoliko para koliko ne, dava... imam više i zato moram da pratim. Imaš više. Imam više, nećeš dobiti to više. Okej. Gde ćemo, koju ćemo prvo prodavnicu? Patike. Patike? Da. Baz ili Office. Te dve brojnice, realno to je najskrpo. Tamo su iskreno skupe, pa, mislim ono, patike su preko 10.000 otprilike. Skupe su, ali da, idemo. Da, ti misliš da na moje kartici ima 10.000? Vidjet ćemo hoćemo na kasu, da će da pišti ili neće. Iskreno, hoćeš meni nešto slatko da uzmeš da pojedem? Ne? Hoćeš da kupiš meni nešto? Ne, to ćeš sama sebi. Sama sebi, baš ti hvala, baš ti divan. Sad sam se setila, ja vama nisam rekla koliki je limit. Fuki, otiši. Limit je... Šta mi gledaš? Okreni se. Okreni se, nemoj mi čitaš sa usana. 30.000. E, idemo prvo? Idemo u ofis. Ofis. Gledaš? Da. Gledaš? Ovo mi se baš sviđaju. Te ti se sviđaju? Ovo mi se baš sviđaju. Koja je cena? Cena je 15.000. Da li imam 15.000 na kartici? Ne znam, to ću morati da znam kad budem teo dobiti, kad se budem odlučio za platiti. Trenutno ovde neću izabrati ništa. Što? Mali izbor. Mali izbor. Evo, hoću pogledam još zato što ne znam koliko imam par na kartici, a želim da platiti koju budem kupovao, mogu sigurno da kupim, tako da idemo dalje. Da. Želi sigurno da 100% može da kupi patike, pošto verovatno nema dovoljno, jel te, za patike. Kako mogu da znam koji je limit? Možda me zezak na limit stavila 1000 dinara, otkud ja mogu da znam? Zamisli, a to bi bilo bomba. To bi bilo bomba, da, ali opet gledaj, patike... Možda sam to trebalo odgovoriti. Gledaj, u ofisu su patike lepe, nego samo što realno ne mogu da uzem, uđem u prvo radnju, onda kupi patike. Dobro, ne, razumem. Ajmo idemo gore na sepenicu, na drugu stranu. Sljedeća stanica, sport bliže. Malo da kupimo neke opreme, malo za treniranje. Opa, ima i toga. Popust mi sposti, to je baš na današnji dan. Znači, samo je rođen popust. Da. Koliko je ovaj čovjek težak za kupovinu? Nisi ni predposljao se toliko težak. Ne, brate, znači... Nije, pa odigam super stvari, samo što jednostavno tražim nešto... nešto za mene. Okej, vidim ja ćemo 5 sati da se šetamo. Da bi sad si viš kako je meni kad se šetam s tobom. A što hoćeš za rođeno? Znam i ja što hoćeš za rođeno. Koji mogu? Za koji imaš dovoljno para? Gde imaš par iljada evra manje više? Koji je najskupio dola tri? Ne bih znala, ti kažem. Ali ovaj sa crvenim, iskreno. Ovaj sa crvenim je realno bomba. Realno, bomba. Taj ćemo. Gde idemo sledeći? Bilo su neke mnogo lepe patike u bazu. Ajde. Baš. Ajmo, baz. Još jedna neuspela kupovina. Nije neuspela, gledao sam samo od... Nisam navikao, to sam rekao Aleksandar, da mi neko da, da mi je džabe, razumeš ono što želim da kupim i onda sad gledam to iskoristim onako za nešto što mi se baš sviđa. Moramo da nađemo nešto što ti se baš sviđa, da. Idemo u Nike. Koji je dobar komplet? Dobar, jesam. A? Pa jesam, neću to kupiti. Ovde ako ne nađe nešto što mu se baš sviđa, evo ja ne znam. Čarape ti trebaju. Ne trebaju ti. Ja znam da mu trebaju. Ja ću kuliti sa njim. Zašto? Zato što ne mogu da verem da ni ovde ništa nisi uzeo. A koji je izgovor? Nema izgovora uopšte. Idemo dalje, ajde možda da krenemo da gledamo majice i pantalone i to, pa možda ti se nešto više sviđa. Uopšte, ja ne znam šta je hoću. Ti ne znaš šta hoćeš? Da. Pa kako... Teško ćemo mi potrošiti limit od 30.000 kamo. Jo, majke. Šta 30.000 limit? Pa ne kao, ne znam. Šta misliš da ti je limit 30.000? Pa ne znam, možda. Jasno. Dobro. Vuk je bio uzeo ovu jednu majicu i mnogo mu se svidjela kako stoji i sad će da uzme sve boje. Da. Konačno nešto da uzme čovek. Ovo je... Sve boje uzme. Znam, sam im koje... Evo jedna, evo? Evo, ja ću ti pridržim jedna, evo. Bravo. Uzmi i plavu. Vidi ga kako je srećan. I ja bih bila srećna. Ne. Crno imam. Crno imaš. Ja sam uzao ovu. Ali to nije sa tom kao kragnom. Ajmo dalje da vidimo šta ima. Potrošili smo prve pare. Ide prva kupovina, konačno. Prva kupovina uspešno, koliko si para? 3.890 dinara. Bravo. Šta misliš, koliko je ostalo još?
Ja mislim da je budžet, evo sad ti sam kažem, nekako oko između 20 i 30 hiljada. To mislim da je budžet, evo iskako. Dobro, okej. Ajmo, idemo dalje. Ja kao personalni ofinger, dobro. Trenutno smo u Zari, ako se nismo zabežali ovdje, jedno pola sata ništa nismo uradili. A pre nego što smo krenuli, Vuk je bio u fazonu. Ne. Čuo sam što ti kažem. Bio sam u fazonu, neću u Zari. Da, zato što kad smo krenuli u kupovinu, on je bio u fazonu, neću, idemo u Zaru, kao što ima, kupujem u Zari, neću u Zari. I nateram ga da uđe i sad ne mogu da ga nateram da izađe. Pogledajte vi ovu gomilu stvari. Ja mislim da tvoj ceo budžet otišao sad na ovu. Sve. Ajde, sad ćemo da imamo koliko će dovoljno. Ja ti kažem, ovdje sam se obnovio za cijelu godinu. Malo sam pretvaro, a? Gotovo rođen. Šta misliš da će proći? Valjda, ne znam. Ne znam, možda sam se zbunio. Može? Dobro, da. Pa dobro. Moram s računom koliko ti je još ostalo. Gospodin! Ja sam se razvalio, ja sam... Znate što je problem? Ja kad sam vidio račun je bio 41.000, ja nisam uopšte razmišljao oko toga da li će proći zato što mi Aleksandra ništa nije rekla. I onda kad sam došao i vidio da prolazi, bio sam u zonu da li je moguće da sam toliko para pripremila. Tako da ja sad ne znam da li je to. Trebali su potrošili 45.000. 46 za računa. 46 mi Ljubavi, hvala ti, ti snimaš, hvala ti. Uzeo sam stvari za 2 godine. To je to što se tiče kupovine. Točan račun je bio 46.000, tako nešto. Tako nešto, da. A tvoj budžet? Hvala. Tvoj budžet je bio 50. 50.000? Da. Jesam zaslužio 50.000 budžet? Pa jel sam zaslužio? Jesam zaslužio? Pa jesam. Idemo sada kući i radimo unboxing. I evo, napokon radim svoj unboxing poklona za svoj 24. rođendan. Dobio sam dosta poklona, tako da ima dosta kesa, dosta stvari, tako da sad ćete vidjeti šta tu sve ima. Prvo ćemo krenemo od najvećeg poklona, to je poklon iz Zare koji mi je Aleksandra kupila, gde sam se totalno opremio za zimu i zimski period, ima svega i svačega, tako da sad ću vam pokažem. Ovo je prva Zarina kesa, tako da sad ćemo sve da vadimo iz nje. Prva stvar jesu ove krem pantalone, lepe, elegantne, super. Druge pantalone su iste te, samo druga boja, to je isti model, samo druga boja. Ovo je zelena boja, meni su top. Imam i crne, ali crne sam obukao isti dan kad sam slavio ovaj rođendan, tako da ovaj unboxing snima malo posle rođendana, ali to nema veze. Tako da njih ne mogu da pokažem. Znači imam bež, zelene i crne. Dalje, šta je ovo? Šta, ja sam kupio 4 para. Ipak smo kupili 4 para pantalona, tako da imamo zelene, bež, imamo plave, ovo su tamno plave, ne vidi se, možda se vidi odakle, ne vidim, tamno plave i crne, tako da 4 para pantalona, sasvim dovoljno pregledam zimu. Jel mene neko zezao ovdje? Silano kupio 20 para pantalona. I da, kupio sam 20 para pantalona, da. Znači ja sam kupio 5 pari pantalona. To je, znači prva kesa je gotova, idemo dalje. Čekaj, vidimo, aha, ovo je neka mala kesica, vidimo šta ovdje ima. Ovdje mi je ovaj, aha, jedna bela majica, ovako, jednu svetlo plavu majicu i jednu majicu koja je bež boje, sam nosio na rođendan, tako da nju ne mogu da vam pokažem. Ovaj parfem, ovako, sam dobio od najboljeg drugara, divno miriše, top je. Od drugara sam dobio super dry 3 para gaća. Dok pređem dalje na poklone koje mi je kupila Aleksandra, pokazat ću vam samo ovu jednu kesu na papiri, to sam dobio od Aleksandrinih roditelja. Dobio sam ovu jednu lepu košulju, tamno plava košulja, na papiri baš je to, dobra XL. I dobio sam jednu majicu koju ću morati zameniti zbog veličine, ona je L, i morat ću zameniti za XL, ovako izgleda narodnost, po meni je top, lepo stoji, super, idealno. Evo je druga Zarina kesa, ovako. U drugoj Zarinoj kesi, prva stvar koju sam uzao jeste jedna crna rolka. To, uzao sam belu rolku. Dalje imamo, šta je ovo? Aha, ovo je crna. Što si radio, bravo? Ovo plavili crno, reci mi. To je zeleno. Ovo je zeleno? Da. Aha, ovo je zelena rolka, jako se ne vidi. A ovo je crna rolka, da. Ovo je jedna crna rolka, tako da sve 3 rolke su iste. I uzeo sam jednu... Ovo je jedna plava rolka. Zatim sam uzeo jedan dobar beli duks. Imam i jedan crni duks. Ovako izgleda. I od svog najboljeg drugara isto sam dobio... Evo ovako majica izgleda, XL majica, bomba. Tako drugari, to bi bilo to za ovaj klip, vidjeli ste ceo proces kupovine, vidjeli ste ceo unboxing. Nadam se da ste uživali u klipu, ako jeste bacite obavezno like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu, pozdrav, čao!